ovaj sa rogovima. Vrh mu je veoma dobar. Ali to nije dovoljno. Moram provjeriti kakav je sam koktel. Sad ću probati. Znate, očekivala sam više, a nisam baš ljubitelj badema. Sljedeći je hladan koktel od Else. Šlag je super. A kakav je koktel? I koktel je super. Baš osvježava. Ostaje probati čokoladni koktel od Ane. Izgleda obećavajuće. Za sad mi se sve sviđa. Probat ću ga bolje. Ovo je nevjerovatno. Mislim da ću ovaj koktel popiti do kraja. Da, to je jako ukusno. Znala sam. Ana, čestitam ti na pobedi. Svaka čast. Da.